Poslednje veče 32. dana piva održano je po izmenjenom programu. Na Trgu Slobode koncert je održala muzička grupa Van Gogh, kao i pevači Marinko i Nikola Rokvić. I pored hladnog i kišovitog vremena, više hiljada ljudi okupilo se na centralnom trgu. Iako nam vreme nije išlo na ruku, žao nam je što smo izgubili jučerašnji božanstveni subotni dan. To je bio taj dan, ono gorući dan, gde pred školu, kada su ljudi iz Beograda, Novog Sada, Vršca, iz mnogih drugih gradova krenuli po Zrenjanin, ali ono što se juče dogodilo se zove vremenska nepogoda i viša sila. Večera smo se poklonili publici Zrenjanina i bila nam je velika čast i zadovoljstvo. Opet je počela kiša, ali svi su bili na mesto, na poziciji, na nivou zadatka, dostojanstveni, glasni, horski orijentisani, ljubavni i nezaboravni. Uporedo su se održali koncerti muzičke grupe Perpetuum Mobile, nakon čega je održano finale takmičenja u brzom ispijanju piva. Pobednica takmičenja u brzom ispijanju piva je Stojanka Trivunović iz Meranaca, koja je popila pola litre piva za 4 sekunde i 3 stotinki. Martin Kajtaz je pobednik i muškom takmičenju u brzom ispijanju piva. On je 1 litru piva popio za 6 sekundi i 9 stotinki. Nakon takmičenja održani su koncerti muzičkih grupa Gift i Kala. Na Trgu Slobode Nikola Rokvić je nastupao pre svog oca. Bilo mi prelepo, stvarno, publika onako i vesela, puna lepe energije i stvarno smo i momci moji iz benda i ja uživali smo u Zrenjaninu, stvarno je prelepo. Na velikoj sceni i na danima piva, veliko mi je zadovoljstvo da uopšte sam učesnik u ovoj divnoj manifestaciji koja stvarno ima jednu i tradiciju i pored takvih imena koje su svake godine ovde vaši gosti, stvarno mi je privilegija što sam tu. Marinko i Nikola Rokvić su zajedno otpevali pesmu Skitnica. Imam dosta ja ovde prijatelja, familije, evo baš večeras dolaze iz Elemira, iz Zrenjanina, tako da ljudi koje dugo nisam video, čak iz, evo sad je jedna dama iz detinjstva, odrastali smo zajedno, ali nismo se dugo vidjeli, tako da, eto, lepo je to. Pa dok su bili mlađi, prihvatali su, sad ja od njih prihvatam savjet, tako da, šalim se, pa dobro, u svakom slučaju, kad god neko od nas nešto snima, onda konsultacije u krugu porodice vrlo često nas zovu zajedno, još nam Marko fali, tako da ćemo sledeće godine da vidimo sva trojica da budemo i baš ovih dana razmišljamo nešto, neku pesmu, ali to mora da se uradi nešto specijalno onako za nas trojicu, mora tema da se pogodi, ali o tom potom. Pitali smo posetioce šta im je najbolje bilo na 32. danima piva i s kim vole da dođu na ovu manifestaciju. Nama je ovo prvo veče ovde, mi smo došli iz Alibunara i večera smo došli kod drugara i jako nam je lepo. Dobra atmosfera, super je provod. Šta ti se najviše svidelo? Šta mi se najviše svidelo? Pa ne znam, ne biram, stvarno volim sve velike izvođače, naravno Bijelo dugme je pobedilo za cijel dane piva, najbolje su prošli. Uglavnom sa momkom idem na dane piva, najbolji program je ovde na trgu. Šta ti je najbolje na danima piva? Malo uprko s ovom lošem vremenu što se ljudi skupili, što su se odazvali pozivu i što su ispostavili ovaj koncert. Najbolji su ovi narodnjaci, znači oni treneri, super je. Odakle dolazite? Iz Perleza. Pa sa mojim suprugom volim da dođem, naravno, kad su poznate ličnosti u pitanju, pa evo, recimo, Marinka Rokvića, ovo mi se sviđa. Uspešno su prošli 32. dani piva bez obzira na vremenske prilike. Održani su svi koncerti i pored toga što su programske aktivnosti bile pomerene i odložene jedan dan. Utisci se još uvek sabiraju, a svakako će dani piva ostati u dobrom sećanju većini posetilaca.